Čestitam. Hvala. Borili ste se, to što je Radnički nije mogao da završi posao i da postigne golove, to je njihov problem. Vi ste dali sve od sebe. Ovo je trenutak koji nije dobar za pirotski futbol i za Radnički, ali je dobar za vas, tako je to u životu. Definitivno, Pirot kao grad, Radnički kao klub sigurno zaslužuju ekipu u saveznom rangu takmičenja, kao što su i do sada bili. Ja jednostavno sa mojim momcima od početka polusezone imamo našu računicu gde smo sada sa ovim bodom osvojili 15 bodova u drugoj polusezoni gde smo među prve četiri ekipe. Došao sam u delikatnoj situaciji za klub, za igrača gde je bilo pet igrača, šest koji su ostali. Okupili smo se, doveli smo to što smo mislili da je trebalo i mislim da idemo ka našem cilju, to je opstanak u ligi. Od sveg srca želim Radničkom veliki uspeh, ali mislim da mi smo stvarno igrali samo za sebe, za opstanak u ligi, tako da je to to. Previše, šest standardnih prvotimaca. Apsolutno ste u pravu, nama je to išlo. Djeca su bila na klupi, on Laza nije imao koga da uvede u ih. Apsolutno ste u pravu, to je nama išlo. Došlo u pravom tako trenutku. Tako je, u pravom trenutku gde smo i mi bili desetkovani na igranju levog beka. Janića standardnog, Babić na poluvremenu nije mogao fizički da izdrži zbog povrede i sve, ali to nam išlo na ruku, mi smo se borili. Mislim da je ovo stvarno, iskreno, išli smo samo da ne izgubimo, to smo i uradili. Tako ja vam da čestitam. Hvala.